Znanje i sposobnost, ali do neslućenih mera, to je ono što imaju srpski poljoprivrednici, a ovaj mladi čovek, Todor Savin iz Đurđeva, je najbolji primer. Kada ga vidite kako vadi seme iz kontenera i zatim stavlja aparaturu bliže telu za osemenjavanje kako bi se zagrela na temperaturu tela na oko 37 stepeni Celzijusa, što je prijatnije i bolje za kravo, a naravno i da je neophodno, možete da pomislite da je veterinar ili da je makar veterinarski tehničar. Međutim, zapravo on je samo stočar, poljoprivrednik, ali i poljoprivrednik koga je nužda primorala da sve radi sam, uključujući i sve veterinarske zahvate, pa i obeležavanje, pa i osemenjavanje, pa čak i lečenje krava. Što je sve zajedno, neverovatno, ovaj čovjek popravlja traktore, menja leževe, osemenjava krave, radi sve. Doduše ima pomoć svoje supruge Sanje, majke, ali to su ipak žene, one mogu da brinu o teladima, da pomognu oko muže, a na Todorovim plećima je da ipak završi veći deo posla. Da li je to lako? Ma kako da ne? Možda neko zamišlja život na selu kao nešto idilično, kravice pasu, same od sebe se hrane, tele se same od sebe, hrana im samo pada u jasle, e pa bilo bi lepo kada bi to tako bilo. Pa evo ja i žena ustajem u 5 sati uveče. Onda ide lucerka, silaža, koncentrat, ide muža i onda u 8 sati se daje kukuruzovina. To je ono čisto da imaju preko dana. Pije se kafa, doručak. I onda ako ima nešto da se radi na njih. Znači prvo grana kravama, pa tek onda vama. Pa, prvo da. Krava da se najde ponovno. Da, pa one su. Kod njih mora sve tačno da bude u vreme. Nema to. E, danas ću da radimo, kod njih sutra neću. Kod nas nema ni praznika, nema ni Nove godine, nema ni Božića, nema ni odmora, nema ništa. Što se kaže, za ovaj posao najbolje da čovjek postane ateista, ali da se ipak uzda u Božju pomoć, pošto praznika i onako nema. Eto malo šale, ali u realnosti da se vratimo na glavnu stvar. Todor je prošao kurs koji organizuje centar u Krnjači za osemenjivača i uz to boravio jedno vreme dobrovoljno na PKB-u, potpuno besplatno, niko nikom to nije plaćao, gde je redovno osemenjavao krave, gledao šta se radi i što bi se reklo, uzeo je ruku za taj posao. Danas mirne duše sam radi rektalni pregled, nalazi matericu, fiksira je i osemenjava, pa čak i dijagnostikuje kasni graviditet, ne može baš previše rano, to ipak radi veterinar, ali to je sve pitanje vremena i to će savladati. I to sve Todor može i radi. Možda je to recept za svakog poljoprivrednika u Srbiji koji ima malo veću farmu krava. Postoje dobri razlozi zašto je bolje da onaj ko gleda kravu po ceo dan, ko prati njen estrus, ko prati njeno ponašanje, na kraju i osemenjava. Todor upravo to radi. Išao sam na kurs 2016. godine na Krnjaču. Tamo su oni držali 5 dana kurs, kupio sam kontejner. Jednostavno kupujem seme koje meni odgovara. Ja tačno znam svaka krava, da li je simentalka, da li je crni, crveni holštajn, osemenjavam sa tim da bi imao što bolju rasu. Jeste da je moje seme malo skuplje, što kupujem, ima tu semena od 500 do 2500 dinara, ali znam šta kupujem. Ja radim samo... Skupe bikove kupujete ovako? Da. I onda ne razmišljate da li je veterinar dao to seme ili neko jeftinije seme, dalo mi malo ili ne? Znači to je to. Da, pa ima veterinarna, dobro, ja nisam imao problema s ovim ljudima, oni su iz Kaća, to je veterinarska stanica i stvarno su korektni bili. A ima ljudi koji kupuju, da ne kažem to škart seme, po 100, 110, 115 dinara i to gure iz krama. Neće on kupovati sad po 2500 dinara seme kad može da kupi za 100 dinara. Pa da. Tako da, zato i kupujem kvalitetna semena da bi imao što bolju rasu. I zato ste naučili da sami osemenjavate i sve ostalo? Pa i to i zbog toga što ja znam svaku kravu. Ipak sam ja tu non stop oko njih. Veterinar da li će danas doći ili će doći rano ili će doći kasno. Ovako ja tačno znam kad koja krava traži, tačno znam šta je dati. Da li treba hormoni, da li treba vitamini. Ima tu, to je, cela nauka je postala oko tih krava. To koja je u gradu, taj i ne zna koja je muka oko krava. Vi dobijete mleko u tetrapak ambalaži i kažem to, a kakvo je to mleko što vi pijete, to samo vi znate. Ja znam da je moje mleko kvalitetno, uglavnom je non stop ekstra klasa mleko, to je 4,20, 3,50 su proteini, somatske ćelije na minimalnom, bakterije isto tako, kažem, ja garantujem za to moje mleko.
Kao što smo rekli, tim je prevažno da ne bi bilo promašaja u rasi, jer kad imate tri rase morate da baš pazite kada se osemenjava koja krava i da dobro to obeležavate. Savin je uz to prošao i kurs i sada sam obeležava. Dakle, sam oteli, osemeni, obeleži i uz to ima sopstvena pravila ishrane krava. Ovo što vidite, ostatke kukuruzovine u jaslama, to nije zbog ove sušne godine, to se radi svake godine, jer prava visokomlečna krava nikada ne sme da bude prazna. Uvek mora da bude nečeg ispred nje, makar po znacima navoda iz psiholoških razloga da se krava osjeća zadovoljno i da ima hranu ispred sebe. To je mali trik, ali vas snažno savjetujemo da radite kao što radi Todor. Pa vidite, one dobijaju kukuruzovinu posle muže. I to je kukuruzovina čisto ono da bi imale šta da žvaću. U toj kukuruzovini ima celuloze, nije to neko hranjivo kao lucerka, kao silaža, kao raž i tako. To je dovoljno samo da ona ima celuloze. I ona to celog dana ima da jede. Dobija ujutru u 8 sati i uveče oko 7 sati isto posle muže dobija. Da bi non stop bile pune jasle. Ali zanima se time, jel? Da, to volu više nego bilo šta. Stvarno, kukuruzovine? Da. Svaki godine se kod nas presa kukuruzovine, to 2,5 do 3 hiljade bala ide kukuruzovine. Pa jel te, samo ovo je najgrublje stabljika, šaša, samo to baš neće da pojedu, lišće sve pojedu? Pa to neće, ostane, to ne može nijedan kombaj da iseče tarup, ne može nijedan da iseče svaku stabljiku. I kažem, to ostane, to se baci, da li se po njih baci ili se odmah izbaca napolje. Jednostavno ima više džubreta, dobro, nije to neko džubre, ali kažem, to je čista zanimacija za te krave. Pošto moje krave nijedna neće da jedu sojinu slamu. Probali smo jedne godine, napresovali 100 bala sojine slame. Jednima sam bacio sojinu slamu, drugima kukuruzovinu. Kukuruzovinu su pojele, a sojinu slamu ni da je okus. A što, gruba je seče im? Gruba je seče im. Kukuruzovina je nekako mekana. To lišće nekako mekno, ima nešto u njemu što volu. I... Da još malo ako pokisne pa provri, ima i toga, jel to? Pa bude svega. Bude svega. Jako lepo bude. Kakav sposoban čovek, kakav vredan čovek i karakter, takve treba podržati, takvi trebaju Srbiji. Ne ljudi koji imaju 1000 krave za koje rade robovi za po 30.000 dinara mesečno. Nažalost, ni starci koji imaju 2-3 krave nisu budućnost. Upravo ovakvi mladi ljudi, pametni, zainteresovani, sposobni, da dan za danom, godinu za godinom, ustaju 5 ujutru da nahrane stoku i prvo hrane krave, pa onda oni doručkuju, u ovakve treba ulagati. Ili ne treba. Todor Savin je jedan od stotine pravih poljoprivrednika koji je kupio mašinu, tanjiraču i pokušao da konkuriše na pokrajinski konkurs. Da, onaj čuveni što je važio 4 dana. Dakle, raspisali su konkurs i dali 4 dana roka. Što su oni mislili da ljudi kao što je Todor Savin neće uspeti da skupe dokumentaciju za 4 dana. Ali vraga, Todor je lepo skupio dokumentaciju i konkurisao na pokrajinski konkurs za pare koje daje Vojvodina, odnosno Sekretarijat za poljoprivredu, na čelu sa sekretarom, odnosno realno svi mi, jer to su naše pare. Pa to, kad vi kažete na televiziji da smo mi mladi poljoprivrednici dobili, nismo dobili. Ja sam evo ove godine uzeo u tanjiraču, novu sam uzeo, platio sam je u kešu. Ipak su to krave opet dotirali. Podneo sam sad, bio je sad konkurs u decembru, trajao je cela 4 dana. 4 dana konkurs? 4 dana je bio konkurs. To je nečuveni konkurs, jel te? Da. I falilo mi je 5 poena, pošto nisam... ne znam, fakultetski obrazovan. Ja da imam fakultet, sigurno se ne bi mučio oko tih krava, oko te zemlje, nego bi sedeo u vladi kao neki što sede u vladi. Znaju oni i ko je i šta je, ali, kažem, falilo mi je 5 poena što nemam fakultet. Pa kako falilo? Pa čekajte, a ko je drugi možda dobije ako vi ne dobijete? Vi ste mlad poljoprivrednik, ili tako? Bavite se stočarstvom, ne samo ratarstvom. Jeste razočarani zbog toga? Pa razočaran sam. I čekajte, gospodine Savin, znači da razjasnimo, pa vi niste tražili neke velike pare, to je koliko je koštala ta tanjirača? Pa ta tanjirača je koštala 5.500 evra. Znači ja bi dobio 1.800 evra povraćaja. Pa šta je to 1.800 evra? To nije ništa. Neko je dobio i 10.000 evra, pošto je do 1.800.000 dinara išlo. Da? To je do 15.000 evra je mogo da se dobije povraćaj. I neki su to dobili? Neki su dobili, a meni nisu mogli zbog tih bednih 5 poena, nisu mogli da mi daju tih 1.800 evra. Pošto ne znam da li nisam u stranci ili nisam u vladi, nema veze. Pa ste u stranci? Nisam. Niste u stranci? Ne. Nisam, niti ću biti ikada, niti moj otac, niti moj deda nisu bili u stranci. Niti ja planiram. Ja jednostavno sve što imam, to je sve pošteno i radno stečeno.
Dakle, sekretarijat nije dao pare Todoru Savinu. Nije problem, možda i ti drugi zaslužuju. I sigurno je da među njima ima puno sjajnih poljoprivrednika. Niko ne kupuje traktor da bi se igrao njime jer mu treba, ga uglavnom nabavlja. Međutim, šta je sa stotinama mladih ljudi kao što je Todor Savin, koji su sada razočarani i čovjek se toliko trudi, toliko daje od sebe i tih 1800 evra kao da je to neka velika para? Da li će neko, na primjer sekretarijat, preuzeti odgovornost i objasniti način bodovanja konkursa i zašto je konkurs trajao 4 dana? Kakva je to sprdnja? Uz to, kako je moguće da para nije bilo za sve, a pri tome je objavljeno da je 1 milijarda dinara sredstava ostala nepotrošena iz pokrajinskog budžeta, što je najgore, seljaci iz centralne Srbije uvek govore kako je sramota da oni iz pokrajine imaju duple konkurse. E pa nema razloga da budete ljubomorni na seljake iz Vojvodine. Eto, vidite kako je prošao Todor.